Dobar dan. Dobar dan. Vi ste iz Crvene zvezde iz Beograda. Da. Baš nam je drago što ste ovde i odmah ću da vas pitam prvo za utisak i o uslovima i o Pirotu. Pa bazen je odličan, sviđa mi se što je nov i ovako ima dovoljno mesta za sve i super što ima 12 staza. To je retko koji bazen ima toliko staza i to je odlično. Dobro, nemate li uslove u Beogradu? Pa da, imamo, ali mnogo manje termine imamo i... Ovdje je čistije. Da, lepše. Ovdje je mnogo novije sve. Ovdje vam je lepo. Da, da. I na bazenu, pretpostavljam vam. Da. Kako vam se Pirot sviđa? Pa nismo, do sad nismo još obišli centar i to, ali ići ćemo uskoro i ja mislim da će mi se svidjeti. Dobro. Kako zoveš? Ana Radulović. Šta plivaš? 200, 400 i 800 krav, ali 100 i 200 leća. Dobro.